Branimo se od okupacije. A dobro, i nama su žele i Dimitrije. Jo, lađe. Ajde, pusti tog momka da ide kući ceo dan u košulji, preznojio se, presvuci se, tako je, ajde, čao. Bravo. Kako se on zove, vikar? On je na svadbi, on je sa zastavom ide, tako je. To. Što se kaže vikar? Zaljubo. Čudo, nema niko sa mog fakulteta. Od gotovo. Vidi ga ovaj prvi biceps SNS-a. Pustite rileta. Pustite rileta da vas slika. Koliko dižiš iz benča? Svarno ne pristaneš ti se ne ustane. A odakle tebi Armani kajš, Rođo? Si učio? Evo ja jutros položila ispit. I ja. Devetku. Da. Hvala. A šta vi radite? Branite oni koji kradu akademsku imovinu. Siniša Mali. Možete rečnik samo bez žargona, molim vas. Pa ćemo jednu parolu sad. Kupi nam diplomu Siniša. Može. Ne. Jel samo meni liči na Čedu Jovanovića? Ne. Vrate vriča. Ljudi, ne da ti nas u oči kada pričate. I tako, šta si polozila? Političku antropologiju. Političku antropologiju, ako znaš šta to znači. Ne znaš ti to da izgovoriš. A jeste vi neki inspektor pa da vam odgovaram na pitanje ili... Nema razgovor. Đole, napravit će sranje. Đole, čekaj. A zaradila! Bravo! Kupi Siniša! Siniša! Državi telefon kad mu volko ruka drkti. Vi ste zadušeni za kakirisanje pojmove, tako? Što ja ne mogu da pojčem. E, pustite gospođu što je bila ispred gradske skupštine, što je branila Vesića, da kaže. Lepsi, Đole, lepsi! Drži ovo sa dve
Jel imamo se, dajte traku. Ne. Ljudi, snimamo live, znači ja ne mogu snimati kad ste mi nabili ruke ovdje. Evo, držim ovako, nema, može. Vidi, Armani, Šulje, Armani, Kajš, moram da si bio na državnom faksu. Ne, on je zaradio diplom. A tviti, on je zaradio. Ovo je jedno Živa se kupi i diplomu! Pustite ga da se izglavira, pustite ga! Živa se kupi i diplomu! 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 Ja tebi kuću vodim! Diplomu! To smo muzikalni! Ovo mi je! Jel, samo ja imam ovdje transfer blama, jel? Ja, pa ne, svi. Ako budem izlao žitelj iz rektorata, zbog ovoga će biti. Možemo? Nino, nije ti zapravo. A se kim razvoja? Ej! Ne, skloni, stavi ga samo iza sebe. Ne možemo učeći unutra ako se okrenemo. Ostanemo nas dojedeći. Pa evo je da lupaš! Bez razloga. Bez razloga. Šta bismo očisti? Mila, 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 nema još razloga. Doktorske studije osnovne u stvari. Ne osnovne, nego srednja škola. Ali ovaj je Čeda ori Điđi, još mu drka, drke ruka po Čedi, znaš, nije uzeo. Ima, ima. Ima peći Ne, ovo je predstavnik. Ajmo! Ne poštamo nikoga. Ne poštamo nikoga. Ovo je njihov Đole. Zavisi ko pita. Ti možeš, ti možeš ako se oni odmaknu. Znam, ali ako se oni odmaknu. Ako se odmaknu, možeš. Ne možeš. Ne možeš. Ajde, dođi. Ne možeš. Ovo su garant absolventi. Ćao. Kuda? Garant su absolventi. No, ovo je došao roditeljski, bre. Jel? I ona je pala bliske skupštine, od tada nije dobro. Da, Vlada Perić je dizao. Devojka glavu, ne ono kad je padala u nesvezu. Kad su ovi batiraši je tu. A snimila tebe, Vlado. Jo, bože. Je, ovo je padao u nesvezu, to je čudo jedno. Ima nesvesnicu, bolje da odvore. Da je samo mikrofon. Da su mikrofon. Dimitrije Humatino, ovo je njegov. Ovo da je trebao. Da možete da znamo Dimitrije Humatino? Jesu nam... Ja, gledaj ono samo, gledaj, svi pravo gledaj što za kupanje, brate, što je građen ko nasilna raketa, brate. Možda bih vam ne brzinu pustiti? Ne, ne.
Ne može. Jel nam stoji diplome? E, ajde ih pitamo šta oni hoće zapravo. Ne, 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 nemoj da ulazimo ništa u pomoć. Ali ne, ne, može, prozivamo ih i to je to, bre. Nisu rekli šta hoće. Već si rabila obrve. Dobro, bar je oko za inženjerije. Bar je oko za inženjerije. Mama, dobro. Vidio li dalje šulji? Pa je, bot, svaki čas, farmerice, sve. Ne, ne, ovo je diste. Nema, kad je za državu, onda, brate, gospod. A malo je još sedeo. A, ima ovaj belik, ko Tadić, na istoj strani. Jebote, što ti daš sebe da ukopaš da imaš? Imam ja tu nekog, imam. Svi se nabili na ona jedna vrata, ja ovdje znam. Pa prepiški će se njim, ja pa će otići. Ja li uključujem glavu? Sad će s mena drugi botovi. Sad će ovaj plavit. Oni... Nema veze, mi ja, možemo odružiti. Stvarno imaju s menom na 3 sata. To... A vidi kako sakriva telefon. Vidiš da im je muka, više ne muka. Ova što je ustala sad, vidjela sam i grupu, piše nešto se ne zna. Neki odbor gradski. Da. Bela slika, znak. A da vidiš ova, nije ova. Ana, ja ćemo njoj. Ova što stavlja. Aha. Srce moje. Kosa, sine, spržena. Da, vidi kao je ovoj lanino i šulje, šta je? Šta su? Nije, a gledaj što je što govaraju. A mi njih ne ugovaraju. A ja njima to dao smiješim. Ne. Šta? Reto, sve ne što je? Aha. Ja, kija. Kije, ne nasi mi piše. Alergična sam na botu. Ne. Pa neću da ga gasim i palim. Aha, ovaj sa belegom na glavi, Filip se zove i udruženu Kraljevine Srbije, mislim da ste... Pa ne da... Jebote lajk. Dobra, nema veze, on se cude, brate. Slobodni građani. Teja Vukadin. Zapratite je na Instagramu. Teja.vukadin. Nije više. Teja.vukadin. Vratila se. Ko se vratio? Ko se vratio? Vidio ovog što mi diriguje. Jeli, pa šta je, blokirali, sedeli 5 minuta i otešli. Pa da, brat. Dobar je gas, dobar je gas. Nazebili na ladan beton. Malo neprijatno. Nezgodno je njima ovako dugo budu na nekom, brate, u nekoj obrazovnoj ustanovi. Kako gas? Kako gas? Si me ovoga smega. Ne, prkaj ga. Ode napad. Najpametniji novi potreš što smo ušli. Reci, to ću... Da. Reci, vlada znači da mi se ne ternja takve stvari. Vidio one intelektualne face po... Ti si dobio poru. Ljudi, stvarno, sam pasti. Ljudi, ajde. Ljudi, alo, laj. Ne može. Marković, šta? Rane zauzme. Stani. Bacite ga napolje! Bacite ga napolje! SNS! Majo! Nisam s njim, Čuti taj deo, Mago, samo da imamo za šta blokiramo. Daj bilo šta, uđite. Zahtjeva Dane Brnabić da razreši dužnost Siniše Malog ministra finansija i dok se ne odluči o njegovoj
dogovorili smo i o predstojećoj univerzijadi, to su predviđene sportske igre koje bi trebalo da se održe ove godine u Srbiji. Međutim, šta je radi naš prioritet? Naš prioritet nije na vreme sredio studentski grad i studentske u kojoj bi bili smešteni strani studenti, pa sada to mora da uradi u vrlo kratkom roku. Iz toga će mnogi studenti iseljeni studenti grada, a njihove kalendarske nastave biće izmenjene i biće potpuno poremećeno održavanje nastave, s tim što se skraćuju i semestri i rokovi, to je nedopustivo. Također smo najavili naš dalje aktivnosti. Naš zahtjev je da rektorka u ime Univerziteta u Beogradu na javnom servisu što radi u televiziji Srbije zatraži zahteva za Dane Brnabić razrešenje ministra Siniše Malog, zato što on samo svojom ministarskom funkcijom, kojom i određuje budžet rektoratu, vrši pritisak. Dakle, sama njegova funkcija vrši pritisak i on mora biti smenjen za dužnost. Član 22 kodeksa isto tako kaže da ukoliko je neki rad, da li je studiju mastera ili doktora, prepisan delovima ili celosti, to je plagijat. To je član 22 etičkog kodeksa, a odbor za profesionalnu etiku Univerziteta u Beogradu i komisija FONA se prebacuju odgovornošću kao sa ping-pong lopticom i nemaju hrabrosti da kaže konačnu odluku. Rektorka se stalno poziva na neke procedure, kako ne smo prošli procedure, kako sve mora biti u roku, a mi kažemo da su procedure prekršene i to kada je odbor razmatrao izveštaj FONA, a nije razmatrao sami doktora. Dakle, on je razmatrao papir koji mu je pristigao sa FONA, a nije razmatrao sam doktora. Podsjetimo samo da izjava profesora Kumanovića na tom odboru nije ušla u zapisnik, što je također kršenje procedure i to ne sme da se dešava i ovim putem, pošto verujemo da su te greške proceduri plod pritisak koje vlast drži na odbor za profesionalnu etiku, verujemo da će oni ovu naše pojavljivanje ovde videti kao podršku da ih branimo od tih pritisaka koje vlast drži na njihovo telo. I kako smo najavili dalje akcije, mi ćemo nakon što se svečanost univerzitetu završi, pošto je danas dan univerziteta, pravo vreme da odbranimo institucije od univerziteta i pravo vreme da odbranimo institucije od autonomije. Godine, znači zakon za autonomiju piše da je univerzitet centar odbora svakog profesori, hoćete? Mogu profesori da uđu. Mogu profesori da uđu sa nama, dođite.
Ajmo sutra. Thank you.